Ovo su sad neke novine kod nas, ne novine, da ne mi ne pomisle ljudi i nemamo novine, nego neke novine u komunikaciju, funkcionisanju i to 8:32. Čudo. Čudo. Dobro jutro, dragi gledaoci. Dobro jutro, izvinite, mi smo malo šokirani. Ja sam u stvari loše spavao, pa sam zato šokiran. Sve drugo je po PS-u, kako bi trebalo ne da... Ne daj mi se šokirati. Da bude, znaš. Jeste. Ne, priznaj da si i sam iznenađen. Mogu ti reći da jesam, 32, obično u ovo doba... Ne ima novog gosta. Ja u ovo doba ustajem polako, perem zube, umivam se i tako dalje. Naravno da mi moramo svako jutro malo se našalimo na račun naše koleginice Nevene Mađarević i naših kolega iz ekipe Probudi se, ali da ne mislite da mi sad nešto tu... Mi smo deo jednog te istog tima, je li tako? Tako je. I mi samo to iz najbolje namere, a i što ne volimo da sedimo dugo ovde, čekamo da... I u stvari iz želje da što pre završimo i odemo kući, molimo nju da i ona to počne na vreme. E sad, ako ona počela na vreme, a ti to sad uzmeš pa zebeš, ona će biti... Pa nešto mi sluške, nemam pojma. Ne razumem je, pa sve se poremetilo. Evo sad te čujem, znači to je DJ Mare me ugasio. Ja sam te spustio, ja sam kriv. Ovo je In The Mix. Sad ću da počnem. Sviđa mi se ovo. Da, mogo bi da počneš da brljaš po tome još više. Znaš šta, kad sam seo za miksetu, kad god sam sedeo ovde, nisam uživao u tom poslu, a sad sam već ušao u što... Uvladao si šta čemu služi. Ti si već tu 2,5 meseca, jel da, jeste? Jeste. I sad ja sam... Ali pustit će me zbog dobrog vladanja ranije. Da, već 30. juna ćemo biti pušteni zbog dobrog vladanja da odmorimo malo... Znači, kao 2,5 godine da sam tu, ne znam šta da ti kažem. Verujem ti. Ali vidi, to je samo tako prve sezone. Na robiji sa Maretom, tako će se... Na robiji sa Maretom. To je samo prve sezone tako. Već posle, kad uđeš u petu, šestu, ništa, utrneš. Da, utrneš, da. Znaš, i onda kad onda počneš dolaziš na posao, više teme se te menjaju, Vučić i dalje na vlasti, Sima strahota viče u ono. Ne menja se mnogo toga. Opozicije nema, ništa to nije, samo kolutaš. Zida se na sve strane. Šuce ne baca samo u Revu, nego gde god se stigne. E, kad smo kod Reve, da kažem, poslao nam je Petar Matunović peticiju za potpisivanje. Googlajte peticija za spasavanje Reve. Izaći će vam, potpišite da to bude i zvanično. Znači, a Reva je jedan od... Reva ili Neva? Ne znam, mislim. Reva, Neva, niko nije znao do juče šta je. Sad svima važna. Svima važna baruština neka. Jeste, i vidiš da imamo pa na Novom Beogradu, pa vamo tamo samo niču. Protesti neki, da. Ja vidim kod mene na Novom Beogradu, pa to se gradi. Gde oni ono više grade kad je dobri... Čopo, ledeni, sve izgradio. Jeste, brate. Dižu oni. On je imao ove, kako se zove, stručnjake koji su to planirali, pa je to bila takozvana planska gradnja. Pa se gubilo vreme. A ovo je, gle park, aj zgradu. Jeste. Opleti. Evo, 37. blok, ne smiruju se ljudi, neće ni da se smire i nemojte ni da se smirite. I ne treba. Ne treba da se smire. Evo, juče su ponovo blokirali bulevar... Milutina Milankovića. Ja stalno mešam taj i Mihajla Pupina. Ne znam zašto, niđe veze. Da. Ali obojice su bili pametni ljudi, pa valjda zato. Tako da... Nije, nego sam ja idiot. Tako da mozak mi je onako u polupržio. Dobro, još se nisi rasanio, da, nije lako. Tako da neka ih i treba da narod kaže svoje šta misli, treba da se reaguje, jer ako se ne reaguje, ovi su, sinoć baš nešto razmišljam, koliko, evo ovo je sad će u avgustu punih 9 godina kako su oni na vlasti, znači ulaze u 10. godinu, i nekako čini mi se da su stvarno više izgubili svaki kompas u tom svom bahaćenju i uopšte u odnosu prema državi. I da je ovo iole pristojna zemlja, vreme bi bilo da si na jednim
poštenim normalnim izborima smeni vlast, da dođe neka druga, bude opet 4 do 10 godina. Nema, to zaboravi. To... Mislim, ali zato sam se ogradio u startu i rekao da je ovo iole normalna država. Ti vidiš, mi se nešto ložimo, a bili su neki izbori u Vranju. Ovaj, si ispratio to? Nešto za mesne zajednice. Je, za mesne, pazi, jasno. Za mesne zajednice. Sve da, da. Su uzeli. Sve. Znači, nema... Ti imaš, evo gledam juče skupštinu, znači jedini ljudi koji imaju drugačije mišljenje su manjine. Znači onaj Šaip Kamberi i ovaj, kako se zove, Vladan Glišić iz Dveri. Znači oni imaju samo različita mišljenja od ovih. Dakle, jasno. Oni mogu da postave neko pitanje koje nije ono... Tako je, Vladan Glišić, tu je ova stranka Sulejmana Ugljanina, ali ona se računa kao nacionalna manjina. Šaip Kamberi su Albanci iz... Sandžaka. Albanci sa juga Srbije. Aha, a ovi su i Sandžaka je Sulejman Ugljanin. Da, da, da. Dobro da. Si rekao. Dakle, sa, i to je to. Dakle, ali to su nacionalne manjine. Oni ne izlaze na izbore regularno. Jasno, oni imaju prag svoj koji treba da pređu. Koliko izašlo... Dakle, oni dobiju, znam, oni imaju svoj prag neki koji je potpuno odvojen. Dakle, od onih, to je Vladan Glišić koji je izašao iz Šapićeve stranke. I to je kako i Šapićevo, on je kao sa Šapićem ušao u parlament. Nemoj zezati. Da, i on posle Dveri. Ali izgleda shvatio u kom pravcu ide da, on je izašao iz Dveri, pa je ušao kod Šapića. Pa je izašao kod Šapića, pa je sad samostalno. Ko da traži ono kod koju pogrešnu sobu, znaš, ne, on traži on, sebe. Pogrešio ono, sam, da, da. Da, da, jel ovde moje, jeste vi moji? Onda uđe, bude 2 dana, ne sviđa mi se ovde, da. Daj da promenim. Daj, na kraju će kod Šaipa Kamberija da... Da će preći kod Šaipa Kamberija u stranu. Nisam više Vladan, sad sam... Sad sam, da. Više ne idem u skupštinu. Nego. Dobro, vidi, ima još jedna lepa stvar. Dele se pare. Evo sad sam slušao i šakom i kapom država deli ko se pelcovo, ko ne radi za nas, preduzetnike, koliko sam čuo. Da, jeste. Danas bi trebalo da legne. Nemoj da mi te iskvari taj novac, Mare. Pa, već sam počeo da se kvari. Znaš. Nemoj da te bogatstvo učini. Seti se nas, smrtnika, kad, znaš... Hoću, ja to hoću, nije to problem. Nego već sam počeo malo naprednjake da gledam nekako... Daju džeparac. Svakog mesta kane nešto. Već ono. Malo sam počeo onako prema... Ono, kad vidim Vučića, što ti kažeš, rastegne mi se malo ovaj samo ide levi... Ide ti bala, ko Pavlovljev ogled sa psima, znaš. Bala radosnica. Bala radosnica, predsjedniče, se, daj nešto. Malo mi se, kako si rekao, razvuče osmeh kao od posljednice šloga. Jeste, malo mi ode onako, nisam više prema njemu tako rigidan kao što sam bio. Zato što te navikao, znaš, kao ja pse moje tako kad... često navikavam na one keksiće, one nagradice. Znaš, on kad dođe, su dobri. Pa kad su dobri, znaš, i on kad dođe, posluša, evo, ponekad, ne sad svaki put, ali već sad kad vidiš... Pa ponekad i nemoj da se navikavaju. Ali naš predsjednik previše nam daje. I znači, non stop, krenule te vitamini, te 100 evra, te za zaposlene, za nezaposlene, za ovake, za onake. I evo, dele oni i sebi. Nemoj da misliš. Dele oni i sebi, ali... Ti si naš ovaj članak koji, znaš... Mora neko da dobije ko lutriju, sedmicu na lotovu. Da ti kažem, dele oni i sebi, ali oni su sebi delili i do sad. Za mene je sad iznenađenje što su počeli i nama da dele. Mare, ko nije dobar za sebe, nije ni za druge. Pa ja isto to mislim. Ja zato nikad njih nisam ni nešto mnogo kritikovao. Ako, nema razloga. Nema razloga. Evo, poslao si ovaj fenomenalan, već naslov je fenomenalan, ovaj što je oto sedmicu za loto. Da, oto sedmicu za loto. Ovaj, kaže, hoćeš ti ili ja da... Pročitaj slobodno. Kaže, naprednjak koji je dobio pomoć od 2,5 miliona pa kupio banju. Ovo kao bajka neka. Da. Naprednjak, bajka o naprednjaku koji je kupio pomoć, dobio pomoć od 2,5 miliona. Sad ćemo u tekstu saznati da li je dinara. 2,5 miliona evra. Pa da bome. Ne možeš kupi banju za dinare. Pa ne može da kupi ni bazen onaj malo jači. Ne može. Za 2,5 miliona dinara možeš kupi malo nešto na pijaci i deci neku igračku, a ostalo ne... Par kila trešanja i to ti je to. To je to, da. Sad kad su treše skupe. Kaže, Radovan Raičević, poslanik Srpske napredne stranke, novi je vlasnik Kuršumlijske banje. Bivšem socijalisti država je dala pomoć od 2,5 miliona evra, a banju je kupio za 1,4 miliona. Koliko para mu je ostalo, ako znamo... Ne, ovo su zadaci. Ne, postavi slobodno. Jednačina. Dobro si postavio jednačina. Ako znamo da je on poslanik, svega već... Koliko je on? Ko je privilegovani poslanik? Evo, dajte samo, molim vas, režija, da vidimo gospodina. Evo, to je Radovan Raičević, inače... Zvani Raša. Zvani Raša ili Rale, za najbliže...
najbolje za najbliže prijatelje. U slobodno vreme voli da trči, peva, skače i druži se sa ljudima. I peca i keca od omiljenih sportova. Najdraži mu je lov u mutnom, jer tu kažu ide najbolja neka riba koju je on da. Iz njegovog kraja. A inače je veliki zaljubljenik u banje i blato, banjsko blato. Tako je, tu se najbolje, ti ne znaš, ne vidi se, znaš, a lekovito je. Lekovito je. Ti se namažeš i legne kinta. I eto, dakle, mislim, kad on kaže bivšim socijalisti, država je dala pomoć. E sad je to zanimljivo, zašto je njega ova država pomoć? On je dobio subvenciju da kupi banju. Ali, kaže, subvencija je premašila cenu po kojoj je banja prodata. Pa znam, ali mora nešto da mu ostane i za troš. Šta treba da uzme banju, potreba se uzagljuje za renoviranje. Ne može da renovira, tako je. Ne treba tu srediti, malo reklama. Prvo, koja je to banja? U kakvom je ta banja stanju? Da li tu treba malo izvore, kako bih rekao, osvežiti, malo ta kupatila srediti, doterati? Ma jok, bre, dovesti samo neke starlete da se islikaju, to je reklama, to je mamac, razumeš? To je super. Da bi dovukli ove crviće, dovedeš prvo starlete. Samo da vidimo ko je, inače, Radovan Rejičević je u 100, bavi se jednim teškim zanimanjem, direktor preduzeća, kaže, samo da vidim, izvinjam se. On je kupio hotel Žubor. Jeste, kupio je, dakle, za kupovinu i rekonstrukciju banjskog kompleksa. To je kompleks. Iskompleksiran je čovjek. Žubor u Koršumlijskoj banji. Firma AD Planinka je dobila 2,5 miliona evra državne pomoći, što pokazuje ugovor o dodeli sredstava. Kako meni niko ne da subvenciju da kupim neku banju? Kaže, premašila je cenu, to si već pomenuo, a on je inače generalni direktor tog preduzeća Planinka. Banje, mislim da jednačina nije samo sa jednom nepoznatom, kako si je poznao, što tekst odmiče. Imamo sve više nepoznatih. Zadatak je već za profesore sa matematičkog fakulteta. I to ovo, kako se zove, napredni kurs. Kaže, jest. Banja zauzima oko 16.000 kvadrata sa pratećim objektima i 95,9 hiljada kvadrata zemljišta. I to je sve platio Tričevih 1,4 miliona. A nešto... 1.400.000 evra. Evo, vidiš, kaže, nešto više od 4 meseca pre zvanične kupovine, u septembru 2019. Planinka je od Razvojne agencije Srbije. I postoji nešto što se zove Razvojna agencija Srbije, a RAS za prijatelje. Skraćeno, tražila je novčanu pomoć za rekonstrukciju i kupovinu banjskog kompleksa. A u martu tekuće godine, ja sam se već izgubio, tako da ako i vi ne možete pratiti, sve u redu. U martu tekuće godine Ministarstvo privrede je u saglasnosti sa zaključkom vlade AD Planinci odobrila 2,5 miliona evra podsticaja koji bi trebalo da bude isplaćen u dve tranše u toku 2021. i 2022. godine. Ja garantujem da ni naš kolega koji je ovo pisao, a to je inače pisao časopis Nova ekonomija, naše koleginice Biljane Stepanović, dakle da nemo... Ne mislim zato što ne razumeju ljudi se u svoj posao iz Nove ekonomije, naprotiv, nego što je ovo toliko sve zakomplikovano. Je li ti nešto jasno? Vidim da si već počeo da zevaš. Nego sam našao još jedan zanimljiv podatak. Jasno mi je sve. Sve ovde je zanimljivo. Raša, naš dragi, koji je ekonomista po zanimanju, je iz SPS-a došao u SNS. Da, to je baš neverovatna pojava. Kakav transfer. Jedna neverovatna pojava, nije mnogo toga se dešavalo. Da, on je jedan od retkih, obično prelaze iz DS-a u SNS ili DSS-a ili ne znam. Iz radikala više niko i ne prelazi u SNS. Da, ovo ostalo se stopilo, G17 ovi... Jeste, i ostali ovo što je bilo, to je sve ušlo. A i Dinkić je... Vuk Drašković, Dinkić je bio savjetnik Vučiću. A i Vuk mu je... I oni su SPO, pa onda u koaliciji je tu Rističević, pa Levica drugovima, to ćemo kasnije pomenuti. Pa onda Levica drugovima obrije mu je najbolji prijatelj. To je... Bo i meni je Levica najbolji prijatelj. I meni isto. Još kad utrne. Da, ja isto to je. Jer ja sam levoruk, desnom samo pridržim. Kuda nije tvoja? Ne, ništa.
Pa dobro. Da, dakle... Je li tvoj ili tvoj? Tvoja, da, da, da. Mojo, moj. Nisam samo shvatio šta trne. To je dusan. Pa ako ovo drugo trne, onda si već u problemu. Da, onda si već, druže moj, spreman za... To da se pregleda, prijatelj. Spreman si za banju kod Radičevića, da se malo poraviš. Da se banjaš malo. Lepo, lepo, bitno da nismo prodali... Vidi, meni je drago da ostaje u rukama naših ljudi. E, to! To. Može se desiti ko ovo, ako si ispratio u Kini, čuj mene u Kini, u Zrenjaninu. U Zrenjaninu, da. Teško mi je da poverujem da je to deo Srbije. A pritom misliš i na Bora, tamo inače Borana više nema. I u Boru, jeste. Nema više stanovnika Bora tamo. Mislim da bi i Kinezi morali da naprave neku stranku, ušli bi oni u parlament, ima ih dovoljno. Oni, da. Jedino što su oni navikli da imaju samo jednu stranku. Oni imaju već svoju stranku i oni po tom strankom... Znači isto će im biti SKU, ovdje. SKK. Onda će im biti isto ovdje. I ovdje ima jedna stranka, isto, ovo ostalo isto, ne postoji. Isto, sve isto, ništa. Pa zato oni vole da dođu. Vole da dođu i neće da odu, nego da ostanu. Ne. Ovi La Long, kako se zove firma. La Long, da. La Long, la. Ling, long, ling, long, long, long. Što ne daju, jesi vidio ti ono? A, pa ne, popravili su se. Bruce Lee do Jackie Chana i ne da ovom snimatelju nešto se razmako ko Šapić kad brani ovom. Ne da mu da prođe, da. Ali pustili su sinoć ekipu N1. A jesu? Pa malo su izgleda popustili pod pritiskom javnosti i prvo su zabranili Newsmax Adri i pre toga su nekome još zabranili. Da, to sam vidio i još onako dosta, da kažem, kurčevito stao ispred. Dosta drsko. Znaš, čudi me da nije proradilo nešto tu kod snimatelja. A što je to zabranjeno da se snima la-la-la-li-la-li? Ne, oni su snimali na javnom prostoru. Dakle, nisu oni ušli kod njih. I ovaj se nešto unosi u lice. Bojim se da bi tu... Pa nije to prvi put. Moglo je da se desi da... I broje Kinezu. Jedan, dva, znaš, da nema gotovo. Sjeti se, isto tako obezbeđenje nije dalo ekipi iz N1 da uđu u bivšu, sad ja mislim da je to već bivša firma, Aseko, čini mi se, jeste Aseko, bivša firma brata Ane Brnabić iz koje se on teško mukom povukao. Sjećam se onaj Fini Ćelavi gospodin što je rekao, ubijem na mestu, ti ne znaš gde si, sam nape čoveč. Ajde bre, beži tamo, da, znaš. Dobre, to mi opet nekako mi je... Šta se dešava u tim fabrikama kad nije dozvoljeno? Ja da imam svoju fabriku, ja bih volio da mi novinari dođu. Dođite, snimajte. To je dobra reklama, izvolite ljudi, dobar dan, dobar dan. Ali malo je nezgodno da vidiš te ljude u pelenama i ne znam, znaš. E, to je ono što sam čekao da vidim. Kako je vama ovdje na radnom? Pomozite mi, molim vas. Znaš, ono, mršavi čovječi koji iz logora, da. Ja sam oteti. Šta je s vama? Ako ste oteti, namignite dva... Nama je ovdje jako dobro. Gazda plaća... A što ste vezani, znaš? Da, da. Pa, gazda plaća sve na vreme. Molim vas, oslobodite. Dobijemo šaku pirinča dnevno, molim vas. Oslobodite. Jeste vi jeste vi radnik mjeseca? Ja sam. A ovaj dolazi ko lovac na jelene, znaš kada ono igraju ruski rulet? Mao! Mao! Znači... Pa nije čudo što su se Kinezi koji su, inače, kako sam saznao, mislim kako je kružila informacija, bili zatvorenici u svom rodnom gradu. Ovi što su pušteni da tumaraju po zemlji. Tumaraju po zemlji. Inače, jedan veliki broj njih je zaposlen u Boru. I oni su se po sistemu takvom i bunili. A evo vidiš sad su došli u Zrenjanin, a čini mi se da ćemo ih vrlo brzo gledati i u vladi Republike Srbije, ministarstvima i skupštini. Nije onaj kebara lud. Nije. Što uči kineski, znači to će biti... On se priprema na vreme. Jeste, to će biti ono... Sve na kineskom i titlu. Učite, deco, kineski. Neverovatno, znači, tako da idemo odmah na reklame, na malo marketinga, ali u pravu si, zato je dobro što se prodaje našim ljudima, novom vlasniku Kuršumlijske banje. Čestitamo gospodinu Radovanu Raičeviću. Rašo, majstore, to se zove pomoć države. I samo da Srđan i ja kažemo da ovo nema veze sa političkom linijom, jer je on i prešao iz SPS-a u SNS, da je ostao u SPS-u, možda bi
bi bilo. Što bi rekao Šapić, on je dobio mašineriju koja je stala iza njega da sprovede ono što je plan njegov bio, razumem. Čovjek je ekonomista, bre, nemoj da grešimo dušu. I daj, molim te, Gile, pre reklama, samo još jednom da vidimo to umiljato lice novog vlasnika Kuršumlijske banje, tog čovjeka estetu, evo ga i krupno, tog čovjeka od poverenja, naš Rale, naš Rajičević. Raša Banja, čestitamo, a to što mu je ostalo 1 000 000 evra za džeparac, pa Bože moj, ej, pa neće njemu preteći ni 200-300 hiljada kad on obnovi malo, rekonstruiše. Tako je, dok sredi to, da se napuca. Pa njega košta ovo, samo znaš koliko ga materijal košta za banju, ej. Pa mogu da zamislim, koliko blata treba da donese. Ej, pa vrele vode, pa treba se zagrevati te bojlere, to nema. Tako da, Kuršumlici, inače Kuršumlija je jedna od razvijenijih opština u Srbiji, čestitamo vam izbor Raše za direktora, nekad je bio direktor, a sad je i gazda. Sad je gazda. Mi smo zadovoljni, čestitamo, pravda za srpske preduzetnike. Danas Raši da se uplati ovaj minimalac. Pa mogli bi da doniramo ovo naše. Da, mogli bi. Red bi bio. Ajmo na reklame pa ćemo da šaljemo pomoć. Ajmo. Dobro, tu smo. Voleo bih samo da bio nam je Filip Čolović, reditelj, gost pre nekog vremena i pričali smo o njegovom filmu Potreba za mržnjom. Dosta ljudi je pitalo gde i kad može da se pogleda film. Tako je. I evo, u sredu, kad ja imam stand-up u Festu, znači imate da birate, hoćete komediju u Zemunu ili hoćete nešto ozbiljno da pogledate u dvorani kulturnog centra, znači sreda 9 u 20 časova, film Potreba za mržnjom. Posle filma je razgovor sa rediteljem koji će voditi kolega Tika Stanić. Tako da ko može, obavezno ode da pogleda. Film je pobedio, samo da vidim, jer sam ja malo na ovom Martovskom festivalu nedavno završenom, proglašen je najboljim dugometražnim dokumentarnim filmom. Tako je, tema je vrlo važna. Mi smo, ko je gledao tu emisiju, nadam se da ste to ispratili, kada je Filip bio naš gost i pričali o svemu tome. Da. Izuzetno bitna i govori o pogubnosti nasilja i svega onoga što nas okružuje, ovog jednog užasnog načina života koji vodimo. Dobar presek stanja. Tako je, i posljedice koje su nemerljive izazvane takvim ponašanjem. Tako da verujem da ćete moći da i sami steknete utisak. Film je inače odličan, ja sam ga gledao. Dakle, svaka preporuka, ima šta da se čuje, pametno i nauči. Idite da gledajte film. Odlično. A inače, u isto vreme, sad to je jedna vrlo zanimljiva stvar, u isto vreme te večeri, u sredu, dakle uveče, odnosno sutra uveče, sreda 9. jun, gospodin Dečko, gospodin Dečko gost u studiju, Srđan Jovanović, moj drugar, ima nastup u Festu u Zemunu. Moram samo ovo da vam kažem. Znači, to ste već ranije i znali. Ja se iskreno nadam da ste već pokupovali te karte i da ste rezervisali sebi mesto za fest. Ako niste, dakle, pogledajte Filipov film. Filip i Srđan se druže još od malih nogu. Ja sam još kod tih malih nogu, tako da. Međutim, istoga dana je i premijera filma i Srđanov stand-up nastup. Komedija i tragedija. Dakle, nevjerovatno, a inače godinu dana nismo gledali ništa. I oni su uspjeli da zakažu, inače obojica su i moji drugari, i oni su uspjeli da zakažu u isti dan jedan i drugi. Šta ja sad da radim? Jeste, to je prvo. Ti da ne ideš nigde, ostaneš kući to večer. Dobre, niste mogli da se čujete telefonom. Kasno smo se čuli, kad je već bilo zakazano, nažalost, tako je. Šalim se, moram malo da vas zezam. Ne, ne vidim, ja se nadam da je ovo dovoljno veliki grad da može dva kulturna izbivanja u toku. Ja mislim da ovaj grad nije dovoljno veliki za vas dvojicu. Jedan će morati da ode. Pa ja razumem da je Vučićev miting, pa da kažeš, znaš, nema Srki, ti džabe, otkazuj. Otkazuj, nema, ovako će da publika moći da izabere dva lepa kulturna događaja.
Tako da, ja se još dvomim, neću do kraja da otkrijem namerno, gde ću da idem da zebem fotoreportere koji će me pratiti u stopu. Drži u neizvesnosti. Kao, znaš, kao neko će ići za mnom da nekoga interesuje gde ću ja biti. Da, to je da ti žena ne sazna gde ideš. I to je tačno. Moraš nju da vodiš, nema. I mislio sam, međutim, ona to veče ima neko predavanje i ne može da ide. I sad ja moram sam u grad. Ništa, pozovi ljubavnicu. Čuj mene ljubavnicu. Imaš drugove? Drugove. Ko Vulin, on ima i drugove. Imam drugove. Evo, dajte da vidimo. Evo ga, i Vulin ima drugove. Dakle, ali isto kao i Srđan i ja, veran je levici. S tim što, kad kažemo levica, ne mislimo ni na kakvu ideologiju. Ne misli ni Vulin. Da, da. Kad kaže drugovi... Sedi na levici da mu trne, to smo pominjali. Moram samo deo ovog tekstića da pročitam. Novosađanin Aleksandar Vulin je visoki funkcioner jugoslovenske levice, koga su drugovi isključili iz partije i koji je javno rekao da rukovodstvo, zbog pogrešne politike, treba da se smeni. Istina. Vulin se iz vrha jula povukao mnogo pre nego što je ove subote isključen, jer se nije, kako je objasnio, slagao sa sklapanjem koalicije Levice i Radikala početkom 1988. godine. Njegovo povlačenje je overeno na kongresu jula. Na kongresu jula. U leto iste godine, kada mu od stranačkih funkcija ostalo samo članstvo u glavnom odboru. I ribolovačkom društvu. E sad je pitanje... Čekaj, ili kako bi Vulin rekao za taj događaj pisuje sa ono kad sam se zajebao. Ono kad... Ali čekaj, sad postavlja se drugo pitanje. Kako je današnji ministar policije, nekada ministar vojske, kako je sada od levice stigao do radikala ipak? I čak jedan bivši radikal mu je najbolji prijatelj. Znači, paradoks je da je on tad izbačen iz jula zato što se nije slagao da se jul udruži sa radikalima, otvorena zagrada Vučić, zatvorena zagrada. Da. Da bi danas bio, ne dirajte mi Vučića... Vatra u, za malo kažem prstu, vatra u ruke u vatru. Ne, on je sad tu da im ponudi levicu i desnicu i sredinu, sve. Sve treba, da. Od buta, od... Buda šta hoće, da. Nudi se ceo u razvoru. Ko ćeš krilca, a ko ćeš, da, uzme šta hoćeš od njega. Izaberi, sve je moje tvoje. Samo reci, ne pitam za cenu. I ne pita ga. I zaista ga ovaj i ne pita za cenu. Jeste. Tako da, bitno da je on ostao veran i levici i drugarima. Ako drugarima zatreba levica, tu je. Meni je drago samo da se naši političari se dosta menjaju i sazrevaju kao što i mi kao ljudi sazrevamo. On je zreo. On je toliko zreo da je počeo da truli. Pa i jedan i drugi. Čini mi se da je ta zrelost dostigla klimaks i da sad kreće ono... Dobro ti se čini. I daj Bože da si u pravu da kreće taj rikverc. Da, oni idu definitivno u rikverc. Ono što je rekao drug Staljin, kako je rekao, ako će nam nešto doći glave, bit će to bitange u našim redovima. Tako je. Znaš. Tako da... I bio je u pravu drug Staljin i za to, kao i za mnoge druge stvari. Staljin vas je ubijao, ali vas nije ubijao dovoljno. Kaže, vidiš, recimo, imamo čoveka koji je veran i levici i desnici, a onda imamo novu nadu, moj omiljeni lik iz sitkoma, Toma Mona. Tako je. Naslov je, kaže, Tomi Moni zagorela riba. Nije ono prvo što ti pada na pamet da je zbog ministarskih obaveza zapostavio neku gospodinicu. A ti znaš da šta mi padne na pamet? Ne, ovo je kulinarske, znači, kuvajte s brkom. Kulinarski specijaliteti Tome Mone. Jeste. Dajte da molim vas, Gile, da pogledamo kako to radi vele majstor. Dakle, usa. Nešto ti leba najde. Nešto ti od toga leba najde. A što drži plinsku bocu, gledaj ovo. A što drži plinsku bocu zapaljenu. A pogledaj kako... Prvo, ajde da... Ne zna da okrenu. Ne. Prvo... Ovo ako eksplodira plinska boca i ti riba Toma odnosi kod kopci u dvorište. Pogledaj, molim i onda... Hvala na kraju! Ček. Ajmo još jednom. Elga, okret. Okret, jedan, drugi. A gle, koliko je tanjirača, ja bi na ovom vola ispekao on. Pogledaj ti njega. Žali Bože ove jadne životinje. Da, pa zalepilo se, normalno da se zalepilo. Riba se samo dva puta okrene, nema potrebe. Ne... Treba si da me zoveš na roštilj, bre, Tomo.
Mogao sam da ti prvo... Ovo je za mačke. I sad pogledajte ovaj... Ej, i to je ministar, čovječe, on kafu ne bi znao instant da skuva onu da... Ajmo da vidimo prvo... Sa toplom vodom da napravi. Ne bi sigurno znao instant kafu s toplom vodom da napravi. Dok je Vulin ono nudi... I levo i desno. Ovo je sakati u levo i u desno, čovječe. Pazi, znači, plin ti je tu, vatra otvorena, ode kod komšije u dvorište. Ej, ode ti, a taman si postao ministar. Mislim da prva stvar... Ko bre okreće roštilju u farmerkama i u majici u kojoj ideš u grad? Pa slika se, vidiš da je ovo za Instagram. Ovo je... Treba da vidiš kako ja izgledam kad radim roštilj. Imam peškir oko vrata, brišem znoj. Go, majica, go. Ili na bretele, ili... Znaš. Ili sileđika, ili nemam to. Ništa. Majica je... zvana bijem ženu, znaš što se zove. Dole papuče. Ili one kroksice gumene. Znaš. Ili kroksice gumene. Prljave mi je noge od zemlje, od sela, od svega ostalog. Razumeš? Tako znojam. To je čovjek koji pravi roštilj. E, ovo je bilo, mora da je pozvao neku ekipicu. Znaš, malo je zvao Čedu. Čedo, vidim da si sagoreo ovih dana. Dođi malo, nisi tamo mogao u ponču da jedeš. Pa on je prvi pončo. Dođi da jedeš kod mene, sve će da bude u redu, pravim ribu. E, dođi na ribu. Znaš, ne mogu, brate, nije mi do toga. Ne, e, ovaj... ne, ribu na roštilju. Da, ovaj je krenuo, verovatno. Ovaj, vidiš da na kraju snimka shvati da od te ribe nema ništa. Dok Čeda dolazi, ovaj zove pončo, razumeš? Jel može pizza da nam donesete, dolazi mi neka ekipa. Da, jedno šest, dolazi i vatrogasci. Napravio sam neku pizdariju ovdje u dvorištu. Sve gori. Ne može, brate, bila neka budala, razbila nam izlog i sad kupimo srču. Pa taj mi dolazi, razumiješ? Čeda dođe gladan, kao, znaš, njemu je okidač to, ono, da nema klope, znaš. I kao, šta je bilo? Pa ne, sjebao sam ovu ribu. Pa jebam li ti, znaš, kao, nemoj Čedo, znaš. Polupa mu tamo i onu plinsku bocu. Sad ću doći. Ko mi je naso ovo piće? Čovjek se napio jedne čaše. A i što je napravio celu budalaštinu, nego što nas pravi budalama. Da. Što je ono malo... Donele mu komšije čašu nekog pića, a on popio tri leka za pritisak i to hoće kad se pomeša. To zna da... A komšija samo čeka sa čašom koja je nervoza. On je kožno popio ono eksijemata. Komšije su u stvari mu donele čašu da ga olade skroz. da li su mu i pljugu? Da se nokautira. Joint mu dali. Ja koji ne pušim, povuku sam dva dima, vidio sam tamo zmajeve i onda ovaj zmaju izlog, ja u izlog za zmajem, znaš, sve u... Da. Toma, jao tako Bože. Da, a izgleda ga to nije pustilo ni posle kod Bradičke, ni ujutru. Gledao sam i tu emisiju i taj njegov nastup na prvoj sam gledao. Dobro se provela ona, mogu je da je gađa stolicom ovu Mariju. Ne, on... Na kraju je rekao, žao mi je. Već polako ide ono ka realitiju. Dobro, žao mi je, s jedne strane čovjek vidim da ima ono... Tome Mone, što? Pa ne znam. Tome bi predložio da pređe na presnu ishranu. Znači, tu nema mnogo da zasere, znači, glođeš povrće i voće. Neka to. Uzme, bre, ovo tvoj veganski način ishrane, to... Bojim se, Mare, mi koristimo i nož. A vi koristite... Znači, Ne bi mu preporučio nož. Pa vidiš, čoveče, da ne može bre na tanjirači da isprži. Da. Ono, kažem ti, instant kafu da mu daš, ne bi znao šta da radi. Ej, pa šta bi radio da stvarno nešto peče ribu? On kako izneo tamo da spaja ono, u plinsku bocu i to komšije već zvali vatrogasce. Da. Ovaj opet pravi. Pa dođite, budite u pripravnosti. Ono. Drugo, bre, ti imaš lovu, ti treba da sedneš. Poruči, čoveče. Poruči ili pusti nekog drugog. Da to okreće ko se time bavi. Nemoj to, ovo ti je prvi penal, čovječ. Ne, ovo mu je kao, ali hteo je da bude levo, ono, da pokažu društvo. Vidi kako ja znam. Da, vidi kako znam. Da. Ja mislim da je ovo snimio i da je poslao Vučiću On kaže, ne, ja samo punjene lignje. Ne. Poslao Vučiću na Viber. Da. Vučiću, majku, ti... Šapiću. Gledaj, Šapiću. Ti kuvaš nešto. Ona je tamo pečio onu ribu i ono, probati neću u životu. Ne mogu samo, jeo sam, hvala ti. Pre mjesec dana sam jeo i meni to dovoljno tad. Ja ne bi ona... E, hoćemo kod tome na ribu zove Mali. Da, žerojice od one ekipa iz kola. Da. Razmenili telefone. Gde je Drobnjak? A Drobnjak nedostupan, pošto je... da, nema. Vikend je isključen u to doba. Nema ga, otišao sam na pecanje. Spustio roletne.
Spava Drobnjak. Drobnjak nije kao Čeda. Drobnjak kad se ušika, on ode kući. Jest. Njega niko ne vidi. Jesi vidio neka Drobnjaka ili čuo da je napravio neku ludoriju? Ne. Svem što je Mariso nešto to. Dobro, to sad slušaj. Ali to on radi radnim danima kad je trezan. Donur, tako je. To mu je opisu posla. On nije agresivan kad je pijan, na primjer. Znaš, nije. Jer trezno ga nismo ni videli. Nije. Pa ne znamo kakaš. Nemam s čim da uporedim. Ne znamo kakva je ta situacija. Ali napeto ovaj. Ali ovaj kuvanje s brkom ovim... Neverovatno. Znači... Molimo našeg kolegu Brku da pokaže ovom sirotom, ovaj, kad kažem sirotom, ne mislim na materijalni status, čovjeku kako se okreće bar riba na roštilju, odnosno u ovom slučaju na tanjirači. A ja ću neka dođe kod mene, ako hoće, ja ću za jedan... Pristojan honorar, pristojan, njemu mislim dostupan, to mi moni dostupan honorar, da ga naučim ako hoće kako se prave i neke druge stvari, mislim... riblja čorba, gulaš, paprikaš. Meni nešto... delo je da bi morao da kreneš od ono kako da viljuškom ne istiraš oko. Znači... Čekaj polako, ovo je nož. No... Nož uzmi u levu ruku. Ne to, ne, ne to, tu, drugu ne levu, drugu levu. Jer ovo... On je kao... Jel ovo kurbong ili kvač? Pa ne, to je, evo te... Brzine ti idu u ha, pazi to. Pa ne treba ti više, dosta je, brate, ajde. Vozi za mene, gledaj šta ja radim. Uzmi kašiku, sipajte mu supu. Ne, idi naberi salatu. Idi znači, naberi, eto, tu ajde negde. Ti, evo, operi salatu. Učestvovo si u... Znaš kad ono, kad deca hoće da učestvuju... Tata, šta ja da radim? Ti kažeš, idi ti sad na terasu i ponesi onu činiju za salatu. Nije isto, Mare, ja mom sinu dam i da naseče nešto. I ja, moj čerki, ozbiljnije poslove dajem. Krenuo bi s 10 prstiju, završio bi na ušivanju. Recimo, moja čerka zna sve da uzme flašu ice tea i sve da nas posluži ice tea, na primjer, to je... Ona nije ministar. Toma bi isprosipo sve. On bi ispolivo sve tamo, da, da. I to, dete od 5,5 godina lepo otvori flašu, naspe svima u čašu, donese čašu meni, mami, sve. Ona verovatno zato... zna da ne ideš otvorenim plamenom na plin i to te fore. Ne, da, ne, tamo, nekako... dete, viš, ona sa mnom bre, roštilj pravi, od kako, bila beba, ja sam to učio. To se uči Tomo kad si mali. Da, da, da. Sad je kasno. Nabiri salatu, da. A pazi da se ne povredi. E, ali pazi samo na zelenu salatu. Nema diraš slučajno ove neke... Moram mu pokažeš sliku, ovo je zelena, da si siguran. To je zelena salata, da. Da zna, razumeš. Ali sečem ja paradajz, neka mama će, neka. To je, uf, ima tu, bojim se da se ne povredi. Jeste, jeste. I mladi luk ne dira isto. Ništa. To je... Nemoj ništa, da sedi, brate, tamo, poručit ćemo ti picu. Uživaj, sedi ispod suncobrana, bre, vidi kako je lep dan, gde žuriš. Ajde, vidimo imate li vi šta da kažete. Nama inače... Toma Mina. Kaže Milorad. Nama inače, trebalo bi još malo da stigne i gošća. Imaćemo jednu divnu mladu gošću. Kaže to, Miloš piše, Tomu da ostaviš pored vatre, on bi se upalio, ne bi umeo da se pomeri. Bravo, Miloš. Bravo. Dobro, kaže, dobro. Veseljak ja voli da živi, šta da ti kaže? Čaša je bila od pola litre, kapten da, pola litre, ali kako je on to, Čeda, u ovom slučaju od Čeda Jovanović i njegova čaša, njemu su komšije dale čašu, on je odmah trgao tih litar i po, a odmah policajac mu dao da duva i sve se složilo u izdobinu. Ne, on mu dao da duva, rekao, stani da završim pljugu. Da, da, da. I počele da radi tablete za pritisak. I kad je duno u sviraljku... Pokvario resetovo. Po resetovoga, da. Ovo mora na fabričko podešavanje. Dobro, kaže, zašto Toma Mona cediljko okreće ritu? Pa zato što je ministar. Zato što je ministar, da. Nema, nema. Sami znate, ja verujem da je ovo retoričko pitanje, vi sami znate odgovor na ovo zašto. Lik iz sitkoma. Ne, ne. Sitkom zvani Srbija. Ja sam ti ja rekao odmah da je on moj omiljeni lik, ja sam bih rekao duše crtani film, ali lik iz sitkoma. Beskreno, beskreno duhovito, odnosno smešan. Kakav onaj lik koji igra brata Charlie Sheena u 2,5 muškarca, zaboravio sam ime, glumcu, je smešan prema tome. Kak? Ne, on je duhovit, ovo je smešan. A ovo je smešan, da, da, da. Ovo je, evo, neko je napisao Toma da ide, treba mu tutorial za branje salate, mora da googla kako ubrati zelenu salatu.
Neko reče Banja cara Radovana, povodom naše prve priče. Banja cara Radovana. Da, to će biti njegova zadužbina. Ja mislim da će on to ostaviti. Ostavit će da ti ne kažem što bi rekao Žika Todorović, dogodilo se na današnji dan. Steve McQueen svom vrtiću ostaje, ja bi mu ostavio kuku. Tako će i on da im ostavi banju. Ne mislim da će mu ostavit svojim naslednicima. Zavalit će nekim Kinezima, razumeš, kad mu bude zatrebala kinta. Kad mu dodija. Nadam se iskreno da Toma je iznogud, dok nije baš. Pa nije. Da, ovo za tutorial mu treba za salat. Vučić se okružio, on zna, Vučiću je super da ima takvog ministra, ne može da ga ugrozi. Jedino može sebe da povredi negde do proštilja ili dok, ne znam... Ili pozadi u auto na ekskurziji, on je pokvario pikslu. Znaš da je pokvario pikslu u Škodi? Ne, ostalo mu je, znaš, krenuo je da otvori prozor, ostala mu kvaka u ruci, znaš, vrlo. Predsjedniče, ja... Ostavi sa strane samo, ne diraj ništa. Joj, zašto to diraš? A Vučić samo vozi brže, razumiješ, ne može da ih smisli. Zatvoraj to zbog promaje. I od tad mu ne daju više da radi ništa. Predsjedniče, pravit ću neki roštilj, neću da dođe. I ti znaš da ja sam u to vrijeme... Ja vikendom radim. Znaš, Vučić vikendom radi. Ne dajte mu luk u ruke, raspakat će se. Kaže, kako je krenulo Čedomir Jovanović do izbora dobiti autorsku emisiju na Happy-u. Zvaće se Na liniji sa Čedom. Pa hvala baš, može da bira televiziju. Hvala, Bato. Dobro, da, dobro. Ljubinka, sine, ide tata po hleb za prženice. E, ali to mi je isto fascinantno. Ko još pravi prženice od svežeg hleba? Nisam te čuo, izvini. Ko pravi prženice od svežeg hleba? Ne, čuo sam. Počeo rad. Pa kad si nabio te slušalice, naravno da mi ništa. Slušaš one drogoše, heavy metal neki. Edi, bre, Marko, ne možemo ovako da radimo. Molim, počeo. Počeo rad. Pravi prženice od svežeg hleba. Ti znaš kako je meni kad mi nije dan, ja promašim temu, zablenem se u poruku. Odeš kod Nevenu emisije, kad štrkeš, što si se prolepšu dan. Uđem, da. A pogotovo kad se zadesi i dan da je Gile tu, pa smo obojica. A obično je, ne znam da li si primetio, Gile tu kad ja... Gile izgleda, kažem, ja sam mu rekao kao rock zvezda koja je došla s koncerta pravo ovde. Još ono ima gaće obožavateljki na sebi. I potpuno je u fazonu. Tako je. Možda da isključim telefon. Kaže, Vulin je diplomirao na branju salate u Jovanjici. Njega nek pozove. E, bravo. On bi znao da ubere salatu. Jeste. Pa je nešto, Nebojša ih prijavljivo da beru tamo salatu i jednoga sad Nebojša više ne radi ništa. Sad bi Cuko Nemilija otišao. Cuko Nemilija, jednoga sedi kući, sluša Šade, gleda kroz prozor i plače. Ne, slušaš Erbeđiju, znaš, to je tek depra. Da, ono, potpuno je. I puši. Ne daj se in ass, što bi rekli Englezi. In ass. Nebojša Stefanović. Da. NS. Uvek si se razlikovao od stranačkih kolega. NS. Onaj što je pozajmio 205.000 evra od tetki iz Kanade, uhapsi ovog što je uštedeo 350.000 evra od svadbe. Welcome to Serbia. Yes, hvala. Koga da bacim iz voza? Srki, baci ga iz voza, Nikola nam kaže. Došla je gošća, hvala Gile. Vreme za marketing. A onda nam stiže jedna divna mlada devojka i neću sad da vam otkrijemo o čemu ćemo da pričamo. Neću da kažem da je to rock'n'roll za devojčice. Rock'n'roll i za dečake i za devojčice. Jer glupo je da vam sve otkrijemo. Vidjet ćete o čemu se radi. Ali jedna lepa, prava tema. Možete slobodno decu bliže televizorima. Nije ništa opasno. Dakle, idemo na pauzu. Kulturo EVM. Jeste, brzo se vraćamo. Evo nas nazad u studiju. Katarina Mitić je naša gošća. Dobro jutro, Katarina. Dobro jutro, bolje vas našla. Dobro došla. Mi se već odranije poznajemo. Ti si već bila u razgibavanju. Tako je, uvek sa zadovoljstvom doći. Tako je, i to ne jednom, je li tako? Nekoliko puta već. Nekoliko puta, ali ovaj put je povod za tvoje gostovanje malo drugačiji i moram da priznam onako specifičan, je li tako? Dakle, ti nam donosiš rock'n'roll, ali za devojčice. Jeste. To je vrlo važno da se pomene. Ti ćeš naravno reći zašto je to ovaj put samo za devojčice. Mi, Gile, naravno imamo i pokrivalice sa
koncerta koji je bio prošle godine... 2019. Da, prošla je bila, prošla nije ni bila kao da nije ni bila. Da, da, precrtamo. Ne brojimo je uopšte, dakle u Knjaževcu, jel tako je bio koncert. A sad se dešava šta? Aj, prvo nešto malo da čujemo oko toga, pošto je to nama bilo vrlo simpatično, rock'n'roll za devojčice samo. Dakle, zašto je rock'n'roll samo za devojčice u ovom slučaju? Što su kažnjeni dečaci? Što su kažnjeni dečaci? Nisu kažnjeni, ali... Ima razlog, da. Tako je, postoji razlog. Evo, nekako ukratko da kažem da je Rock Camp za devojčice u stvari neprofitni program koji je namenjen devojčicama uzrasta od 11 do 14 godina iz cele Srbije. I ovo je već peti put da se održava. Devojčice na ovom kampu uče osnove sviranja ili uvežbavaju ako već imaju neko iskustvo, sviranje gitare, bas gitare, bubnja, klavijatura, pevanja i muzičke produkcije. To je isto lepo da napomenemo. Super. Kako smo u stvari mi došli na ovu ideju? Iza projekta Rock Camp za devojčice stoji kolektiv Femix koji se već godinama bavi podrškom i afirmacijom devojčica, devojaka, žena, umetnosti i kulturi sa velikim akcentom na muzici jer dosta naših projekata jeste vezano za muziku. I mi smo 2016. godine uradili jednu seriju bubnjarskih radionica po Srbiji, odnosno u Požarevcu, Smederevu i Beogradu i interesovanje je bilo ogromno. Znači, devojčice su zainteresovane za rock'n'roll. Tako je. A pored tih, kako da kažem, našeg iskustva na terenu, iza nas stoji i velika, mislim, i naučna istraživanja, u stvari istraživanja generalno ovog našeg podneblja, konkretno Srbije. Poslednje rađeno 2016. trenutno radimo novo, koje pokazuje da samo 6,5% žena čini alternativnu muzičku scenu. Znači, negde se nešto desi i očigledno devojčicama, bar u tom uzrastu, je potreban veći nekako uzlet i podrška da bi možda nastavili da se bave tim nekim instrumentima, odnosno sviraju ili žanrove da sviraju koji nisu možda klasično doživljeni kao oni koji su za devojčice, odnosno devojke, kasnije žene. Tako da to je odatle ideja, nije tek tako. To je definitivno je devojčicama potrebna veća podrška i mi iz godine u godinu zbog sve većeg interesovanja za ovaj naš projekat smo sigurni stvari da radimo pravu stvar. Dobro, lepo je to. Ja pamtim, vidiš kako je taj rock'n'roll, ne mogu da kažem da je zamro, ali lepo je čuti da neke mlade generacije, sećam se nekog intervjua Gileta iz Orgazma, koji je pričao kako je u njegovoj gimnaziji, kad je on išao u gimnaziju, samo jedan dečko slušao narodnjaki. Tako je. Svi su ostali bili i u moje vreme nekako... Nije to bilo, da. Standard je bila Azra, EKV, dakle ta neka prljavo kazalište, ne znam. Tako je, da. Rock'n'roll. A ovo danas je, ja kad odem po klinicu u školu pa gledam šta gledaju deca na to sačuvaj me Bože nešto, neki autotunovi. Ali ja mislim, evo, ti si i svedok toga da ima puno mladih ljudi koji bi voleli da se bave nečim, odnosno nekom vrstom muzike koja jeste, može da se ubroji u kulturu, ajde, tako da kažemo. Ali je prilike vrlo malo i medijske podrške i organizacije i svega ostalog. Dakle, dolazimo, evo, ovakvi pokreti kao što je ovaj i ovakve organizacije postoje, samo im treba dati priliku, je li tako? Yes. Treba to malo i da se čuje i da se vidi i onda to i kod gledalaca izazove pažnju. To je veliki broj devojčica koji se prijavljuje. Simpatično je devojčice, obično neko bi rekao da možda bi izabrale nešto što je mekše od rock'n'rolla, ali eto. Da, ali Marko, ja moram da ti kažem da mi sad, naprimer, razmišljamo iz perspektive neke devojčice koja ne živi u Beogradu, nego živi u nekom malom mestu, naprimer u nekom selu, gde imaju samo 3 deteta u toj školi i ona hoće da svira bubanj. Pa kako da dođe do tog bubnja? Kako da dođe, tako je. I zapravo mi, zato je, ja kažem, uvek povlačim ta decentralizacija, lako je nama iz perspektive nekoga ko živi u Beogradu, gde nam je sve dostupno i sve na izvolite, upravo zato i idemo u druge gradove u Srbiji. Možda treba i da kažemo da ove godine smo zapravo u Zrenjaninu, Užicu i Nišu, u Užicu i Nišu u periodu od 12. do 15. avgusta i u Zrenjaninu od 19. do 22. Deca će dolaziti na dnevne radionice, odnosno devojčice, zbog čitave ove situacije. Koncept je malo promenjen, ali kvalitet ostaje isti. Ako snimate spot u Zrenjaninu, pazite se Kineza, oni tamo brane da se bilo šta snima. Da, oni... Da, upoznata sam da. Vodite računa. Ti si takođe svirač, što bi rekli, ali ne ovo što te... Da, što mi, nego kad smo fini ovako... Jesmo, tu je dama. Tu je dama, jeste. Davno nekad svirao perkusiju u reggae bandu Smoking Soul i osetio sam taj život muzičara koje je stvarno fenomenalno. Svirali smo na Exitu dva puta, bili predgrupa Julianu Marliju, svirali u Akademija, Dom omladine, tako da
to je kratko, 2,5 godine sam ja bio deo te priče. Ti si bio zvezda ko Gile, a? Nisam. Ali ne Gile iz... A ovo je naš Gile. Naš Gile, bre. On je super rock star, razumiješ. Da, da, naš Gile. Naš Gile koji je inače jako podsjeća na jednog od braća iz Oasis, ali tako? Jest. Stariji brat. Stariji brat, a meni su oni isti, pa nekako da... Oni su, Oasis je superstar, a on je megastar. Tako je. Baš je megastar. Megastar, da. Ima godina čovjek. Evo da vidite, dragi naš Gile, danas, eto, šta je pravi čovjek, direktno sa koncerta dođe da radi realizaciju razgibavanja, mi trebao smo počastovani. Trzalica mu u noktu za moderne. Trzalica mu i dalje u noktu, da vidimo kako te devojčice to rade. Ja sam se jako obradovao, mogu da kažem slobodno da sam oduševljen. Evo da vidite tu decu sa koncerta u Knjaževcu, znači 20. jula 2019. Ićemo i tonski, mi ćemo malo da zaćutimo, a da čujemo malo muzike. Čoveče, bas, gitara, bubanj, pevačica, klavijaturistkinja, njih dve u tandemu pevaju. Dakle, ovo je stvarno fenomenalno. E sad, ajde, verovatno će sad neke devojčice ili evo neki roditelji kao što smo nas dvojica roditelji devojčica da pomisle kako bi i naše ćerke recimo mogle da se nađu u ovakvom nekom društvu. Pa imamo sve podatke o prijavi ima na sajtu rockcampzadevojčice.com, ali ukratko mogu i da kažem, one treba da snime jedan kratki video do 5 minuta. Na sajtu mi smo odredili pitanja na koje bi trebali otprilike da daju odgovore. Muzičko predznanje uopšte nije neophodno, znači to je važno da napomenemo. Dobro. Znači, jako je možda bitno da kažemo da upravo na ovom snimku neke od ovih devojčica nikada pre rock kampa nisu ništa svirale. Sjajno, koliko su dugo vežbale, koliko im je trebalo? Znači, otprilike 6 dana, eto, 6 dana i da bi sedmi izašle i ne, plus što mislim mi ovdje kao govorimo najviše o muzici, u stvari taj rock camp nije samo u vezi sa muzikom. One imaju edukativne radionice u okviru kojih se bave javnim nastupom, upravo to, pitanjem rodne ravnopravnosti, zašto je važno da ako žele, na primjer, svirati bubanj, da treba da najponosnije to radi jer možda jednog dana budu najbolje bubnjarke u našoj zemlji. Da prosto granice ne postoje, eto, to je nekako važno. Deca se promene, roditelji nam kažu da uopšte više nisu ista deca, koliko se one otvore i nekako potpuno drugačije nastupe posle ovog projekta. Dobro, i to treba izaći i na scenu. A ono što ti si sad nama rekla malo pre, da one su same pisale tako je, tekst, ovo su kant autorske stvari koje ste čuli, tako da eto, to je još jedan dodatni moment kreativnosti gdje čitav band, zapravo one sve zajedno uz neko naše malo mentorisanje
su napravile i nekoliko hitova. Mislim, dakle, ovo što smo malo preslušali, pesmu na engleskom, i video sam, sad sam zaboravio i naslov pesme, dakle, sve su same pisale komponovale. Pa to je divno, stvarno onako divno, ozbiljan umetnički poduhvat. Bravo. Bravo. Da, da, da. Svaka vam čast na tom radu, ovaj, što ste tu decu na neki pravi put, na nešto drugačije od ovoga što se nudi. Ovaj, da li je samo rock ili ima i popa, funka? Ima i drugih žanrova, mislim, te devojčice ne slušaju nužno samo pop, rock odnosno, ali je važno zapravo da mi podržimo sve te druge alternativne žanrove. Meni je uvek pomalo smešno kao mi govorimo o rock'n'rollu kao alternativnom žanru. Mislim, ja bih voljela stvarno da jednog dana to bude mainstream stvar. Pa rock je bio mainstream. Jeste, da se vrati na svoj pravi ono kolosek, što bi se reklo. Ali uglavnom su to, i one same nekako biraju pesme koje su u stvari rock'n'roll pravi. Ništa, očekujemo dečiji punk band. Da, to bi bilo super. To bi bilo stvarno super. Punk je pobuna, tako da jeste. Od malih nogu deca da se uče da se bune. Da se bune, jer je to jako bitno za karakter. A kaži mi, da li postoji nekakva podrška od naših već prepoznatljivih rock'n'roll likova, ljudi koji su obeležili, evo Srđan je neki od njih nabrojao, koji su i dalje tu i dalje rade i dalje stvaraju. Pa da. Da li ste pokušali da dođete sa njima u kontakt, da oni i svojom pojavom, a i svojim znanjem podrže ovakav jedan projekat? Ima tu puno naših vedeta u tom delu umetnosti. Jeste, mi i tekako imamo podršku, ali nekako uvek gledamo da najveći deo podrške zapravo dođe od ženskih izvođačica i autorki, da nekako, jer onda su one prave primer. I upravo smo imale gostujuće edukatorke tokom kampa, ne znam, tu je bila Maja iz E-Play-a, bila je Bojana Vunturišević, Tamara Ristić-Kes, tako da, mislim, to su neka imena isto sa te upravo alternativne scene, opet navodim, ali koje su uspešne za sebe, imaju stvarno neke lepe stvari i karijere. Super, mi evo pozivamo naše drage dame koje su napravile karijere na rock'n'rollu i koje i dalje se bave rock'n'rollom ili su eventualno sada u poziciji da pomognu, da vam se jave i da, naravno, rade sa tom decom, bit će od velike pomoći. Ti si nam donela, meni i Srđanu, Femixetu broj 9, je li jeste, tako? Jeste, isto dolazi iz kolektiva Femix, još jedan projekat na koji smo baš ponosni jer je već 10 godina zapravo iza nas i to je 9. izdanje. To je jedinstvena kompilacija u regionu, mogu slobodno da kažem. Evo, možemo i da je vidimo. Na njoj se nalaze 25 numera, duplo izdanje, pošto smo imali rekordan broj prijava, izgleda da je ova korona prošle godine izolacija učinila svoje u tom kreativnom pogledu. I na njoj se zapravo nalaze autorke, kantautorke i bendovi sa prisutnim ženskim autorstvom. Ideja je da se na taj način podrže zapravo ženske autorke i da nekako, neke od njih su prve svoje numere zapravo objavile na Femixeti, a sada već imaju uspešne karijere, tako da, ne znam, tu su se našle Ida Prester, Ana Ćurčin, mislim, ako pogledamo unazad i neka prethodna izdanja, tako da nisu nužno neka nepoznata imena, ali se mi upravo ovom promocijom trudimo da postanu poznate, mislimo to zaslužuju. Evo, vi ovde možete da vidite i neke od tih numera i imena tih devojčica. Dakle, među budućim zvezdama rock'n'rolla su i Sanja Stevanov, i Majka Mara, i Sanja Tišma, i Jasmina Todorović, tu je Vapaj, tu je Larisa, ja se sad izvinjam, ovako ću pomalo na preskok, a vi ćete, naravno, kako bi ljudi mogli da dođu do ovog diska i da malo uživaju, ja ću sa zadovoljstvom ovo da slušam. Na Bandcampu može da se besplatno preuzme celo izdanje, a fizičko izdanje, pošto ono nije u prodaji, znači mi ga radimo upravo u te promotivne svrhe, mogu samo da se jave nama i mogu da dobiju svoj primjerak. Odlično, dakle tu su i Sana Garić, tako je, Deja Đanković. Pazite koliko to dece divno, ima, da, devojčica koje devojaka su... i žena, u stvari, mislim. Devojaka da, i žena, da, dakle, da se zna da je to, dakle, i devojčice, devojke, žene, odnosno svih uzrasta, tako je. Odlično. Dobro, šta očekujemo sutra, kako će to sutra, ili sutra četvrtak? Nije, sutra je sreda. Preko sutra je četvrtak, oprostite mom sprženom mozgu. Dakle, kako možemo očekivati da to izgleda u četvrtak? Gde se dešava, da još jednom pomenemo, da još jednom... Znači, konkurs je otvoren zvanično do četvrtka. Sve detaljne informacije na sajtu rockcampzadevojčice.com. Ukoliko imaju neka dodatna pitanja, tamo ima email adresa, mogu da nas pitaju.
do ponoći primamo prijave. Znači, u četvrtak do ponoći, da. Odlično. Ima vreme, mi smo namenski te zvali prošlog petka, ali sam ja zabagovao, pa smo ovo pomerili i dobro je možda da smo pomerili. Jeste, malo nekako... za utorak, da to sada da. Poguramo i da u ova naredna dva dana se što više dece prijavi. Evo, ti ćeš nam se javiti već u petak da čujemo da li smo mi malo uspeli da pripomognemo da se što više devojčica prijavi za ovo takmičenje, odnosno za ovaj konkurs. Ništa, Kaća, tebi hvala. Hvala. Da li su posle konkursa, evo vidimo, najavljuje se od 21. juna pobeda nad koronom. Jeste. Vesić najavljuje masovna okupljanja, a Vesić nikad ne laže. Zato bi, sad, dobro, nikad baš, ali... Nikad ne laže. Čovek. Može da pogreši, ali ne laže. Znaš šta nam piše u scenariju? Vesić nikad ne laže. Boldovan. Dakle, ako bude sreće, jel, vidim, najavljuje se da ćemo možda imati priliku da idemo i na Exit, da ćemo imati priliku možda i na razne druge festivale. Da li će možda tokom leta, da li je planiran neki ovakav sličan koncert kao što je bio ovaj koji smo gledali? Mi, mislim, u svo dužno poštovanje moramo nekako da budemo duplo predostrožni kada su projekti u vezi sa decom u pitanju. Slažem i iz tog razloga se. Mi prosto se ponašamo kao da možda i neće biti sve u najboljem redu. Nego bez obzira što Vesić ne laže, da, da, tako da, tako da smo zato ove godine tim dnevnim radionicama vodimo računa maksimalno o deci i nećemo imati taj završni koncert kao takav, nego ćemo imati snimke koje ćemo lepo uraditi i napravit ćemo neki online koncert, ali možda na jesen, ukoliko se situacija poboljša. Mi svakako sa tom decom ne završavamo posle 7 dana kampa, nego radimo tokom svih narednih godina. One putuju sa nama, mi njima organizujemo nastupe i prilike prosto da one nastave se bave muzikom. Tako da, eto, nadam se nekim boljim danima. Ovako razmišljaju ljudi koji su pametni i ne žure i ne srljaju da proglase pobedu nad koronom. Oni će da sviraju te kad Srđa Janković skine masku. Tako je, kad Srđa bude skinuo masku, onda može da se... da se pravi koncert, a do tada decu, pametno je to, decu treba zaštititi i ne treba se upuštati u nepotrebne rizike. Ima načina, evo, Femixetu možete da preuzmete i do tada uživate. Ja ću ovo sa velikim zadovoljstvom, pošto imam dva diska, jedan da držim u kolima, jedan u stanu i da uživam u ovom ženskom rock'n'rollu, može tako da se... U raznim žanrovima, nije samo rock'n'roll. Znači, različiti žanrovi, svidjet ćete se sigurno. Ali samo su dame. Dame i bendovi sa prisutnim ženskim autorstvom. Znači, nismo isključili momke. Ako je neki bend mešovit, prosto ako je dobra stvar... Ne mora da se maskira u žensku. Ne mora da bi se prijavio. Tako je. Odlično. Kaća, puno ti hvala. Hvala vama. I naravno ti znaš da je razgibavanje, pošto ti uvek učestvuješ u dobrim projektima i kao PR i kao predstavnik uopšte raznih lepih kulturnih dešavanja u gradu. Kad god ti trebamo, sad znaš gde smo, evo ovo je tek 11. put da si u emisiji i imamo vremena da se družimo. Dođi slobodno, naravno, pozovi nas, ti znaš da razgibavanje uvek podržava kulturu. Osim nas dvojice nekulturnih, sve drugo je kultura. Mi smo tu da iznivelišemo. Da malo vratimo, da ima i tog nekog prostačkog duha u svemu. Seljačine u kulturi. Seljačine u kulturi. Tako je, da. Hvala ti još jednom za gostovanje. Vi ste čuli sve. Što pre prijavite decu ili devojčice, neka se prijave. rockcampzadevojčice.com. Tako je. Dobro sam zapamtio, a mi idemo sada da ispoštujemo sponzore i televiziju i da vidimo malo marketinga. I sad ti meni kaži kako posle ovako lepe teme da se vratimo ovim našim nekulturnim. Da. Dobro, ovo je bio izlet u kulturu, a sada, znaš, crna kronika. Svaki dan treba da organizujemo ovako jedno gostovanje. Čisto, ako ništa drugo, stija malo smirimo. Jest. A i da narod čuje nešto pametno. Da dođu ta deca da odsviraju ovde nama, razumeš, nešto, da čujemo ovo uživo kako zvuči, što nije loša ideja. Ako nemate gde da svirate tu, koliko može da ostane jedan tročlani bend na tom kanale. I... ovaj sto je prilično veliki. Kad se on izbaci napolje, bend može da se spakuje. Ovde big band. Idemo na pauzu i vidimo se ubrzo. Imamo tu, vidjet ćete šta smo vam još Srđani i ja spremili. Nije da nema, imamo i kao još. Ima svašta još. Više od pola sata. 40 minci, ajmo.
lepo. Ovo je stvarno bilo lepo. Uživali smo u razgovoru sa Kaćom, a nadam se da ste i vi uživali u ovako jednoj divnoj temi. Ovo su priče za našu decu, a ne ovaj odsečene glave, mašine za mlevenje mesa i ostale budalaštine. A imamo i jednu poruku kad su u pitanju tehničke stvari u vezi sa ovom emisijom. Dobro. Srđan je to takođe primetio, ali evo, pošto čovjek koji se na Facebooku potpisuje kao drug, za tebe sam drug, gospodine. Drug Vulin. Kaže Marko, poštovanje, znam da možda vi niste prava adresa, ali bar da vidite sa tehničkom službom na Novoj. Bukvalno razgibavanje na YouTube-u nije gledljivo. Reklame idu na 2 minuta programa, ne može da se izdrži. Druže, ta prva stvar nema nikakve veze ni sa Novom ni sa nama. Evo, i ja šta god gledam na YouTube-u, hoću da poludim. Isto. Jer prekidaju pesmu u refrenu. I to prekinu neku pesmu, nešto s nekim narodnjakom, sa nekim... Neverovatno. Znači, ja razumem i Marko marketing, jer mi bar radimo na televiziji i znamo da je marketing neophodan za opstanak bilo kog medija i bilo kog sadržaja, ali baš da prekidate toliko, to nema nikakve veze, ali to s našom tehničkom službom nema nikak... Nije... To ako se stavi... Jeste, ima opcija premium na YouTube-u koju moraš da platiš i onda nema reklama i onda gledaš sadržaj. Tačno. A ko je od nas platio YouTube? A inače tako, ja ga vala nema. Infostan je pitanje da... Da, plaćam, a ne, platim YouTube, pa nemam ja para za bacanje, bre. Plati SBB-u, plati Infostanu, plati parking servisu, plati... Da, jedi, bre. Svi traže ja samo da plaćam, odakle, bre. Ona 12-orica što kopaju, da. Ali ovaj, što se tiče kvaliteta emisija, kaže, ovaj, to sad već treba da kažemo, to je poziv za naše kolege, naš kolege, drugare i saradnike iz tehničke službe. Zaista ja sam pokušao da odgledam neku našu emisiju na YouTube-u. Ton je bio loš, u jednom trenutku se ne čuje šta pričamo, što možda za neke gledaoce je u redu, ali mora da se čuje. Ako se ne čujemo nas dvojica dobro, onda ta emisija nema nikakvog smisla. Da li misliš da ima oni koji bi samo da nas gledaju? Ne, verujem. To je tek... Takvih perverznjaka. Takvih ludaka, potpunih perverznjaka. Nema, naročito... Mislo da nas pustiš u pozadini dok seckaš luk, papriku, nešto spremaš. Tačno, brate, mili. Ti, Tomo, nemoj. Nemoj, molim te, ništa da seckaš. Nemoj ništa seckati, ti samo spremaj zelenu salatu. Znači, zelene one tačkice, linijice, imamo prave uglove, imamo par epizode izgleda kao da su snimane digitronom, ono, slika je nešto isto katastrofa, crna. Tako je, u jednom onom delu ono kao da su Olman i ovaj i Đuričko. Ne. Škalja i Dija, znaš. Nemojte, pa da, Olmana sam s razlogom pomenuo. Jeste, dakle, doći nam u četvrtak kolega će nam doći Srki Olman. Srki Olman. Tako da, znači, da, za taj deo bismo zamolili da malo to pripazite, ispeglate, što bi rekli, tu emisiju, jer ja ne mogu živ da ostanem od gledalaca koji se s pravom javljaju i žale da ne mogu da odgledaju lepo emisiju na YouTube-u. Samim tim, ako to uradite, možda ćemo imati i koji pregled više. Yes. Prema tome... Ili ćemo morati da idemo po kućama pa da vam prepričavamo šta smo ispričali u toj emisiji. Tako je. Dakle, da ne bi... Ako se mi setim. Tako je. Da ne bi ja krenuo da rešavam te stvari... A znamo kako ti rešava. A to nije nikako dobro. Vi, znam ja da to nije naravno namera nikoga iz ove naše ekipe i naše kuće. Svi rade za dobrobit naše emisije. Nego čisto možda nekad malo zamor materijala, mi svaki dan idemo, to je neizdrživo i za naše kolege, neizdrživo i za nas dvojicu i za gledalce. Meni nas je pun kufera, ne? Ja već ne može. Ne mogu da gledam ni sebe ni tebe više, čoveče, tek je 2,5 meseca. Gledam tebe, vidim more neku, neku prirodu, nešto. Vidio se da te ja malo pre nisam čuo. Vidim, ne, ovo već odlazi, ono, sluške mi ne rade, ovo mi je rekvizita, ne znam čemu, što držim, ono, šalim se, rade sad, pojačao si me tamo. Tako da, eto. Hvala u svakom slučaju i gledaocima što primete. Naši su gledaoci, kako bih rekao,
perfekcionisti. I ja nikad ne volim da ponižavam naše gledalce u bilo čemu. Oni misle svojom glavom i ono što primete, uglavnom to i dođe do programa. Apsolutno. I zato ćemo sad malo i da ih uključimo i sa Vibera, pošto smo malo to jutro zapostavili, mada je bilo divnih poruka. Kaže Beća, ja vas ne gledam, slušam vas kao radio. Dobro, da vam kažem, ovo je nekada i bila radijska emisija, ja ovo više doživljam kao podcast koji ide na televiziji nego što je to klasična televizijska forma. Kako god vi to voleli da nas gledate ili slušate, da li uživo, da li vraćate, da li na portalu, da li na YouTube-u, sve se prihvata. Samo gledajte i uživajte. Da, evo, napisala nam je i Vesna za gošću, za Kaću. Ova divna devojka me ispunila neopisivim optimizmom. Pazite se, optimizam može da bude gadna stvar u ovoj zemlji. Kaže, nema emisije ni na portalu Nova RS, pre je bila svaki dan. Ima svaki dan, samo ukucate, idite u pretragu. To je najlakše da ne biste po portalu tražili. Nekada to bude, neka emisija bude u izboru urednika pa bude na naslovnoj strani. Ali ovo je, ja razumem, ovo ide svaki dan. Ne može svaki dan biti na naslovnoj strani. Ukucajte mentalno razgibavanje, izaći vam. Samo pretraga na Nova RS, imaju sve emisije. Postave se negde oko 2-3 popodne, koliko sam ja uspeo da ispratim. Da. Verujem da nekad kolege i od obaveza silnih koje imaju ne stignu sve da to urade. Mi pošaljemo odmah posle emisije i naslov i ono što ide uveče između dnevnika, tako, u šorti su, jel tako, između dnevnika i Newsmax Adrije. Tako da možete i taj deo da vidite. Ima načina da se gleda emisija, samo... Ko hoće, može. Evo i Nikola nam piše, pozdrav ljudi, sjajni ste, ja vas gledam samo na TV-u i uživam, gošća je bila sjajna, rock'n'roll je prava stvar, živi bili, živi bio Nikola. Tako je, rock'n'roll, naročito za decu, kaže, Marko, ne ori drugove. Nabavit ću tu razgibavaču, makar crko od nje, ova poruka sadrži plasiranje proizvoda. Da, dobro, hvala ti Rade, druže. Koji golman dolazi u četvrtak? Koji golman? Olman Srđan, stand-up komičar. Da. Golman. Dobar si, Nikola. Koji golman dolazi u četvrtak? Igor nam piše, Toma Mona spremio Vučiću njegovo omiljeno jelo, samo je napunio Lignjoslava levom rukom. Ako je punio ko što peče... Nije mu baš bilo neko uživanje. Takav na jelu, takav na delu. Takav na delu. Sad, imali smo Kaću koja nam je pričala o... Šta? Danas je isporuka Pilića za one koji su naručili. Molim da ponove poruku još jednom. Također danas nema trešnja. Ima viška Pilića ako neko želi. Vi ste pogrešili Viber grupu sindikata kome šaljete, koji snabdevate. Stigle polutke i to, sva stiki Ja ću sad da napustim ovu emisiju. Nemoj jebote. Hoću. Ja moram nekako da iskažem svoj protest. Ej, zamisli. Ili da psujem, šta da radim. Pa nisu ovo oglasi, čovječe, nije kupujem, prodajem. Sjajno. Jao, hit. Jao, neverovatno. Pilić je moj. Lepo. Evo, ja sam hteo da pređemo na ovu kreativnost naših građana koje... Hoćemo, daj, to je super, super stvar. Našeg čovjeka ne žive, to se sve ide pod ono, živeće ovaj narod. Živeće ovaj narod. Ajde ti, pošto si to našao, ispričaj ljudima, molim te, šta radi naš narod i kako se snalazi... Srbim protiv tehnologije. Znači, dudarimo na tehnologiju. Ajde, čujemo. Kaže, vozači u Beogradu smislili su način da izbegnu kameru oko Sokolovo, tako što na registarske tablice stavljaju razne predmete kako bi zaklonili svoj registarski broj i izbegli kaznu za nepropisno parkiranje. I sad, šta oni stavljaju? Stavljaju maske ove što idu na lice. Maske, da, za koronu. Da, stavljaju fascikle. Takozvane srđine maske, je li to? Srđine maske. Dakle, kaže... kažnjavaju nepropisno parkiranje, dođe do ovdje na razne načine. Tako mnogi... Ne, čitaj da čuju svi. Ti si za sebe već pročitao. Kaže, mnogi prolaznici, naročito u blizini kafića na Dorćolu i Vračaru, mogu vidjeti vozila na kojima su registarske oznake prekrivene papirom, nalepnicom, fasciklom, pa čak i maskom.
mogli bi i gaće da stavljate, jer ako su korišćene već, ako se vidi malo spreda žuto pozadi bravo, mislim da ni ovi komunalci nisu spremni da to sklone. Ne može oko Sokolovo da ga uhvati, znaš, ono, kad vidi gaće stavljene na registraciju. Tiltuje odmah, nema. Ispadne mu oko, razumiješ, ona kamera... Ostane samo Soko. Oslepeo ga, razumiješ, odleti. Međutim, kažu ovi... Znaš šta mi je isto zanimljivo? To je parking servis. Da. A oko Sokolovo vozi komunalna policija. Policija, jeste. Odnosno milicija. Ima, ja mislim da su sad samo komunalna milicija, da komunalna policija se utopila u komunalnu miliciju. Milicija je, kako mi reče moj drugar advokat, milicija je naoružan narod. To je definicija milicije. Tako je. Znači, naoružan narod kamerom, komunalci... Imaju i oružje i oko Sokolovo. Jel imaju prave ili na vodu pištolje? Ja mislim da imaju prave. Ujebo, znači naoružani. Ne možda prsne ono. Žardinjerija. Žardinjerija, da. Specijalne jedinice. I oni sad, znači nije parking servis više zadužen za... Ne, to je privatna vojska, čuj mene vojska, ova milicija, ova, to je, ne privatna, bre, o Bože, šta pričam. Sve mi neke stvari izleću tako... Nisi se naspavao. Nisam se dobro naspavao, ne ide mi jutros ništa. Viš da sam pogrešio, nisam te ni čuo, pustio muziku, ovu devojku prekido. Ja ne sam ti kažem šta meni ide u sluškama sve vreme, razumijem? Potpuno neki zvuci, Čudni. A reci mi, šta misliš o tome, recimo, šta bi još moglo da se stavlja na registraciju? Ja sam siguran, recimo, ako staviš člansku kartu SNS-a, SPS-a, šansa da te snime oko Sokolovo zažmuri. Ne, to se ne... Tako je baš dareno. Ne, to se ne sme da se pipa. Slobodno stavite, ako imate člansku kartu SNS-a i SPS-a, pa kakav je SPS-a? Samo SNS dolazi u obzir. Ovo je sve već gotovo ugašeno. Idemo na jednopartijski sistem. Da, kao članska karta spasa. Da, bez veze. Ne postoji. To bi mogli stvarno da vas kazne. To je am. To je sve je to radikal. Ovaj SNS. I staviš tamo slobodno i svoju sliku. Možeš i sliku i ime. Sliku s predsjednikom. Ne, sliku s predsjednikom. Sliku s predsjednikom. To štiti bolje nego ikona Svetog Nikole u kolima. Odlično. Vučićevu sliku neku s mitinga. Mora da budeš i ti, makar i fotomontaža. Da. Jer džabe ti možeš sliku da uzmeš iz novina, ono za jaja što su bile nalepnice. U pravu si. Daš, tako da... Ne možeš se zloupotrebljivati slika predsjednika tek tako. Tako je. Moraš da budeš i ti na toj slici, jer onda ta slika govori 1000 reči. Pa to je sjajno. Od čega su 950 psovke. Psovke, naravno. Dakle, šta još možeš? Sećaš se kako je u ovom Bolje od bekstva Žarko Lušević prekrivao tablicu novinama. Tad je to bilo kao pa oni se zezaju, prolazi kroz crveno svetlo, da i kamera ne može da ih snimi, pa beže od policije. Kako je ono bilo naivno, neko bi rekao teška vremena. Nisu oni znali da će tehnologija da napreduje. Ono je vidi bre oko Sokolovo dokle je stiglo. Pogledajte vi tu bre, tu ekipu, kako to izgleda. Evo, piše nam opet Nikola, za tablice sa maskom pišu kazne. Tako je, pišu za nečitljivu, možeš da popaseš kaznu da ti nije čitljiva tablica, to je između 10.000 i nešto, 600.000. I 160, da. I 160. I kaže, mom drugu su u zoni, promeni masku i zapisi registra. Pa naravno, prijatelju, pa nema. Šta ti misliš? Šta kažu? Kaže, Gary Oldman svira u razgibavanju. Zovite i Vulina. Da, Gary Oldman. A, Srđan Oldman, Gary Oldman. Da, dobro. Aha. Ljudi, ajde sve na stranu. Nego ja vas da pitam. Sve na stranu? Sve na stranu. Gde je nestao seksipil u ženskom tenisu? Seksipil u ženskom tenisu? Pa ono šta... Pa imaš čoveče toliko porno kanala, kakav ženski tenis, bre. Ima tu raznih ljudi koji, rekao sam ti, koji imaju malo neke čudne stvari. Ali to je logično, s obzirom na sadržaj emisije. Vidi, tenis kida gaći odmah. Da. Ajde sve, nego, gde je nestao seksipil? Ne znam, druže, ja ne gledam ženski tenis, stvarno. Pa ono šamar da ti udari... Ode glava na keca. Pa zamisli Serena Williams da nju... Da. Inače, moram ti kažem, i Serena je vegan, verovo ili ne. Onolika žena. To bi rekao, ja... Da. Svine brokoli kad napumpa, znaš ko... Pa ja ne smem da pređem na tu ishranu. To ti kažem, ono, udariš nekog... Zamisli koliki bi ja bio. Da, pa počneš. Tako da, ne znam koji seksi pil... Mislim, ima lepih tenisarki tu, nema priče. Nalepnicu kaže za našu decu da stavimo na tablice. Bravo! BG povlaka za našu decu. Bravo, Desimire.
E, SNS Beograd za našu decu. Rešili. Parkiraš na čemu oči. Staneš na terazije, popneš ga. U sred kružnog toka na slavi i staneš. Tako je. Izađeš da šašpi u fontanu. Niko ne smije. Dok muzika svira. To da. Digneš ga, tuš! Digneš ga na terazije ispred Moskve i ostaviš ga tu ceo dan. Popneš ga, razumeš, na onaj visoki trotora koji imaš, ako je malo džipasto vozilo. Ma idi, bre. Dobro. Bakin Milje, uf, što je to dobro, neiskorišćen, retro skroz, kao na TV nekada. Da li možda prođe to? Bakin Milje. Može. Retro. Može. Kada stavila mi Nana ili držiš badnjak na... Ne znam ja, da. To je badnjak, držiš do... Badnjak držiš do Uskrsa. Da. Stavila mi Nana, dok sam ja nisam ni znao da je Nana stavila. Ako policija nešto pita. Stavila Nana svoj Milje. Nisam, ona, tako je, Nana, nije do mene. Nana hekla i gde god vidi nešto, ona... Nakači Milje. Stara majka. Stara majka. A kaže, Robin Hood nam piše, da idealno je, kaže, da imaš registraciju 557 Vučići. Bravo. Neće, Burazeru, to oko Sokolovo, samo ko u Kineza oko se onako zatvori. Tako je, onaj pogled dobiš. Vučići. Još ti to dobra ideja. Kad je, ja registrovao auto u februaru, mogao sam da promenim da ste mi ovu poruku ranije poslali. Evo, kaže nam i Zoran, najbolje se pokazala vaterpolo kapica multifunkcionalna. Bravo, jeste. E, sad nam je poslao G ili G ili G, kako god, čovjek se tako nije potpisuje. Nije G, čovjek je... Da, nije, a nije ni ono... Možda je mason, ono G, znaš, da. Oni imaju to... Ono... Da nije ona tačka. Ne, nije to. Moguće da je to. Je to. Ali muškarac je čovek. Možda voli to. Da, najkraće ime koje se mi. Da. Preferira tačku G. Može da se stavi cirada preko auta kao nekad. Šta je s tim varijantama? Šta sad ja parkiram ispred zgrade, to je moje parking mesto, i stavim ciradu? Šta onda? No, nemam pojma. Ako si propisno parkiran, neće da te kazni, razumeš? Ali ako je cirada maskirna, pa ni u gradu ne može da ga registruje. Nek se javi vozač, sigurno gleda neko od vozača oka Sokolovog ili neko ko je deo komunalne policije. Oko Sokolovo sve vidi. Neka nam kaže šta je s ovima koji stavljaju ciradu, mada nisam vidio auto s ciradom. Čekaj, zamisli, parkiraš se nepropisno, pa dok staviš onu ciradu, čoveče, to traje. Ja sam si parkirao nepropisno jer žurim. Da. Ove, meni su najluđi ovi što stavljaju onu alu foliju kao da im se ne ugreje tabla. I onda mi je rekao tip u ovom glas servisu, kako se zove, da kaže, sine, to udara sunce u to, pa ti preće da ti pukne šofer kao toga. Biće požar ko u u ovim televizorkama zgradi, jesi vidio? Da. Dva puta za redom za dve godine. To je Toma Mona pravio roštilj, sigurno kod njih. Nemojte ga više zvati, bre, na zezanje. Vidite da... Strašno, i to su neke instalacije, valjda, prošle godine poginulo... Nekoliko ljudi, da. Mislim da je osmoro, šestoro ili osmoro, strašno. Dajte, i sad opet. Valjda u istom stanu, ako sam dobro čuo, ili na istom spratu... Nešto znači zgradi, neštima. Nešto ima, da. Znaš šta znači požar u jednoj zgradi u dve godine dva puta? To je znaš, već znači tragedi. Da nešto ne funkcioniš. Neko kaže staviti grudnjak. Pa ne, mi da stavimo za nas... A ne na registraciju da stavimo. Da. Nismo još došli. Ja bi mogo. Boga mi, Mare, gledam te. Jesi za piće? Da, ne, ti meni gledaš zato što sam bez brusa. Mobbing na poslu. Dobro, bre, Srđane. Prosto ruka sama kreže. Ja vidite da ja već imam... Pa kao pijem vodu, sve, jer vidim, on malo, pa... Neprijatno. A prijatno. Se osjećam. Dobro. Staviš Miša pored kola za Sokola. Aha. Miša lovo kompjuterskog da staviš. Da, staviš kompjuterskog Miša pored oka Sokolova. Ne, da mu iskopaš oko Sokolova. Više efekta bi postigli sa slikama postavljenim po podrumima za plašenje miševa raznih. Dobro, kaže Milka. Srki one man show svira, glumi, vodi program. Mare malo recituje, manje glumi. Ministarstvo kulture čezne za vama. Da ima pameti, gde bi nam bio kraj, pa, kaže. Bio bi nam u Kanadi. Čekaj, znači, dobro. Mare recituje malo, manje glumi. Mare ne glumi manje, Mare ne glumi nikako. A da recitujem, to znam. Ministarstvo kulture čezne za vama.
to znam sigurno, ministar kulture Branko Ružić, koji je... Ne, on je prosvete. On je prosvete. A kulture je Maja Gojković, za ime... Dok ti njoj objasniš šta time se mi bavimo. Pa niste vrlo nekulturni, niste za kulturu. Jel možete rock'n'roll za devojčice da uključite malo? Ne može. Maja i rock'n'roll. Možda će neki sad iz Novog Sada kaže, Maja je bila i rockerka dok je bila mlada. Jeste, bila je... Jeste, pa bila u Radikalima. Da je bila neka stranka rockera, bila bi i tamo. Hvala baš, da, da. Samo gledala... Pa šta, nemoj, nije bila ni u 6-7. Nije to nešto. Pa što je tek da se zalaufa, što se teži. Evo, u naprednjacima je sve vreme dok su na vlasti, šta? Bila je u Radikalima dok su bili na vlasti. Pa nju naslediš, ko u... Bila je kod ovog Đilasa, nego Dinkića dok je bio na vlasti. Voli žena vlast, tako je. Neko voli, kako kaže, kod Nušića u sumnjivom licu. Sad sam pomislio na Nušića, ali na gospođu ministarku, onaj ljubavnik što ga nasleđuju. Jeste, tako je, da. Idem uz vlast. I to ide uz vlast, a ona kaže, neko voli tuđi pekmez, neko voli tuđu ženu, a ja volim tuđa pisma. A ona voli žena vlast. To je tako. Kaže, a da se iskopiraju Vučićeve tablice od Škode na papiru, pa da nam stvarno da 30 evra. Ovo je dobar predlog. Jest. Ajde, komunalni policajče, soko okolovo, ajde kazni Vučića ako smeš. Poslala nam je Olga sliku neku atomske, neke bombe, eksplozija neka i piše na roštilju kod Tome. Pečurkica ona se napravila, znači Hirošima Nagasaki. Hvala, veliki pozdrav momci, hvala za rok dame. Ja, ovo je grozno. Kaže Aleksandar, Maja kad je bila mlada još nije bilo roka. Da. Bilo je, nije ona toliko. Ne mogu, ja prosto ne mogu da je zamislim kad se setim one prve slike Srpske radikalne stranke, njihovog prvog prostera za izbore. Ne mogu da je zamislim na rok koncertu pa da me ubiješ. Nikako. Ona, Šešelj, Vučić, onaj, kako se zvao, onaj, mnogi su ih sad i napustili. Ne mogu više ni da ih se setim sve. Daleko im lepa kuća. Ali tu su ovi novi. Nove snage. Gospode Bože. Ne mogu, nažalost, ovo da pustim. Kako da sakrijem ovo gore? Nemojte. I da nema ova psovka... Neću, bit ćemo tuženi, neću, ali je fenomenalno ovo što ste poslali, Gorane, hvala. Idemo dalje. Dragi momci, Jelena nam piše, dragi momci, vratite se na rock'n'roll, dokle god ima dece koja se bave ili samo slušaju pravu muziku, ima nade za nas. Tačno, pa zato je i Kaća bila da najavi, pogotovo što su devojčice... Što je to za njih korisno da nauče i da sviraju i da komponuju i da pišu pesme. Dakle... I da se orijentišu ispravno u životu. Mislim, kroz rock'n'roll čovjek svašta tako nauči. Je, tako. Vidi, toliko podvrsta ima u tom rock'n'rollu da će tako se naći, znaš, neki, da li je funk, disco, sve to ide pod, sve to rock'n'roll, što bi se rekli. Naravno da je poziv i za vas ostale koji imate nešto da ispromovišete, a što je kulturno događanje ili neka vrsta umetnosti, razgibavanje, to valjda ne treba da se ponavlja, ali evo, ajde da kažemo, uvek otvoreno za tu vrstu za tu vrstu podrške svima vama koji eto, pravite nešto, a nemate gde to da prikažete i koji od vajarstva, slikarstva, muzike, neka umetnost, glume, nešto, bilo šta, naročito ako se to odnosi na mlade ljude, pa evo i čak i na najmlađe. Tako je, nešto. Čovek se uči dok je živ, a Toma dok... A Toma dok je u vladi. Na Toma dok je u vladi. Dobro. Spavaš li mirno, Jamie Oliver, neko je pisao. Nema, da, kad je video ovog, rekao je. Kebava je kines. Jeste, ste videli vi kako on govori kineski, bre. Kaže... Oko Sokolovo, ne hvata ove oko opštine Čukarica. Dobro. Dobro. A ne hvata. Njih hvata Murija. Da. Njih hvata predsjednika opštine. Nije Čukarica, ovo je Palilula. Jovičić. Palilula, da. Jovičić je Palilula. Dobar dan, dobri ljudi. Kakvi dobri.
isprodava AVSV po Srbiji, banje za bagatelu, žuri da ga ne oteraju. Gde će da ga oteraju? Ko njega? On tek sad se ustoličio. On tek je počeo. Ovo je prva decenija njegove vlade. Prva dekada, tako je, tek imamo vremena. Sjećate se one iz Vrnjačke banje koja je dobila od države pare za kišeljenje kupusa? Mislite na sestru Babića, drajvera? Vazduhoplov. Vazduhoplov, da. Njegova sestra je dobila subvencije od države za kišeljenje kupusa. Koliko kiseličona? Banje. Znači, crkavali smo od smeha, to je bilo Vazimus kad se kiselio kupus. Zamisli ti država da... nije to zato što je ona... Napiši nešto bilo šta. Znaš šta je rekla? Da, ona je napisala nešto bilo šta, vjerovatno je bila jedina. I onda je rekla, a to će da zadrži mlade u Vrnjačkoj banji. Nego šta, kiseli kupus. Ako ih kišeljenje kupusa ne zustavi. Ovaj krenuo iz Vancouvera da se vraća u Vrnjačku banju, kaže ne. Kaže, eno, Babićeva sestra kiseli kupus, a ide nazad, bre, čoveč. Toma da se prijavi na kurs, kako se to radi. Tu ne može se povrediti. Mislim, jedino kamen da mu padne na nogu. Kako oni? Podsjeti me, ako nekad budem na vlasti, da ti dam subvencije. Da molim te. Otvaraj što hoćeš. Može, za sečenje karfiola. Vreme je da obavimo i te posljednje reklame i da pročitamo još neku vašu porukicu. Ja mislim da je od mene sasvim dovoljno, a i Srđan, verujem da... Od koga je dosta, da nema ništa protiv. Meni je previše. Ja sam teo da idem kuću 9:20. Da se rasturamo ko Beatlesi, bre, čoveče. Znači, da se ne viđemo neko vreme. A Gile tu, ne da ovo ne... Gile, on je upozorio, ne vičite. Ne, tako glasno. Svaki glasnije, znaš, on je do 40 decibela, toliko možda izdrži ono jačina razgovora, pozitim, hej! On je već, nemoj jebote. Zato, Gile, pusti reklame, jer nikom više ovde do posla nije. Da. Ovo nije bilo za vas, ovo ja nešto kažem drugarima u režiji. Obaramo rekorde vraćanje na stolicu. Ma nema šta, pa kad se vode ozbiljni razgovori, koji smo mi sad vodili napolju. Jako. Dakle, 10:29, da vidimo, ne čitaš me, ajde da vidimo šta kaže. Ne čitaš, ali se sećaš i to je nešto i to je mnogo, odlični ste dečaci, Mala Kolumbija. Kako te se ne sećam? Kako bre Mala Kolumbija, pa više smo pročitali vremenih poruka, nego lektire u školi. A više se provalila je za ovo kao, ne čitaš, evo, maco. Evo mene ne čitate, jao, nemojte. To je naša, inače, već sam pominjao, verna slušateljka, ja mislim da ona nas sluša možda od početka ili 10 godina, barem unazad, i uvek je bila duhovita i uvek je bila super saradnik u ovom smislu. Legende, ako vam ne produže ugovor, organizuje masovne demonstracije. Pozdrav, Neša Kriger. Direktorka, nadam se da ste čuli Nešu Krigera. Ništa, to su hiljade i hiljade ljudi koji će izaći. Ja se s nama ne bi, ulazio u tu vrstu 16-terca da nam se ne produžava ugovor. Ali, molim lep, mi smo svoje rekli, Neša Kriger je svoje rekao, demonstracije masovne. Znaš koliko bi došlo ljudi? Šta je ovaj nam nešto, ne smete da se umete, vidi? Znaš koliko bi došlo ljudi? Troje. A to troje ne bi bilo iz naših porodica. Šta si našao? Nešto, pojela maca jezik. Čik da se zezate na račun Đilasa i Ustaša. Jebote! Sad si nas... Ubo si nas! Pokopo! Ko prstom u oko Sokolovo. Kako si nas pokopo sad, jao e! Ne prati redovno, imali smo Đilasa tako ovi njegovi što šaraju po vračaru. Pa ceo jedan segment, 20 minuta smo pričali konkretno o Đilasovi i stranci, jer su omladinci iz te stranke bojili ovaj... Kupio im krede. Kredom pravili parkinge po Vračaru. Ali nije to, nego ima još jedna stvar. A šta znači Ustaše? Izvini, ne razumijem. Pa ne znam, nemam pojma. A Ustaše znači Hrvati, kaže onda Hrvati. A zezamo se na račun Hrvata. A na račun Ustaša, pa to je... Koji na račun fašista, četnika, partizana, šta nas to ne razumemo uopšte. Drugi svetski rat je završen, Mirko, ali nije ni samo stvar u tome. Ne pominjemo možda toliko, zato što kad imate neko ko je na vlasti, imate Đilasa koji, ne znam, cijela opozicija zajedno nema ko spas. Malo je glupo da sad njih koji su u zemlji još... Na zemlji, ne u zemlji. Ne prati redom, a ovi kao izazovi, kao pojela maca i jezik. Da. Ne, vidi se da nemaš pojma i nisi gledao Razgibavanje, a da si gledao, znao bi da se ono emituje preko decenije i po i da je ovde niko živi nije bio zaštićen. Jezik nam je prilično bodljikav. Ne,
ovde postao, a bio i ranije i pre nego što sam ja došao, tako da... Tako je, pa kogod je bio ovde u ovoj emisiji, prošlo je mnogo ljudi kroz nju, što gostiju, bilo je i voditelja koji su sa Daretom radili kad ja nisam bio tu, tako da, ali nikad nije bio niko šteđen. Nije se ćutalo, što se kaže. Tako je, a pogotovo to kao, ne smete na Đilasa, ne na Đilasa, ne smemo i na Ustaše ne smemo. Pa je bilo, što ne spomenete Soroša i ne znam... Pa mi se zezali na Rothschilde i... Mi se zezali na račun Hrvata u Mostaru i u Zagrebu, a lako je srbovati ovde. Nas prate ljudi iz Hrvatske i pišu nam i njima je duhovito da. Mi bili kod našeg druga Batka u Sarajevu, u njegovoj emisiji i tamo se sprdali na račun Srba, Hrvata, to je i Bošnjaka i mislim, vidi, to je humor, ljudi razumeju, tako da nema tu. Sve jasno, da. Kaže, 10.33, ajde još po... Majku mu, da. Ništa, evo, moj utisak nedelje, juče kako se Nole izvuko sa 2-0 na Roland Garrosu protiv ovog mladog Italijana. Nisam gledao. Fascinantno je bilo, gubio je 2-0 prva dva seta, ovaj igrao kao nevreme. Dobro. I u nekom momentu Nole iz treće u šestu ubaci. I, znači, prva dva seta su trajala, ne znam... Otišao je u slačionicu, pitali su ga što kaže, što sam promenim gaće. Da, išao da promijenim gaće, brokoli, čovjek. Pojeo brokoli, kako se zove. Vratio se i samleo dva seta, 2-2, i ovaj Italijan povreda predo meč. Već je bilo maltene gotovo. Već je bilo jasno, da. Da, ali mislim, ozbiljna borba i to ne treba se predavati, znači sa 2-0... Pa on se nikad ne predaje, to je... On se nikad, brate, ne... On na 2-0, znaš, delo je okej. Nikad ne možeš njim da... I možda vodiš 5-0 u trećem setu, ne smeš da se protiv njega opuštiš. Bio je jedan moment fascinantan, to pogledaj. Pao je, znači ovaj ga je prošeto, pao je i ide mu lopta, on sa zemlje vraća lopticu, iseko je prst nešto, iseko se ono na šljaci, bio bi ga povreda na radu na šljaci. Ali je vratio lopticu. Ali je vratio lopticu i osvojio taj poen. Fenomenalno. Tako da Nole, care. Kako se primate na provokacije? Pa mi smo ljudi od krvi i mesa, naravno. Što bi rekao Čeda. Moramo da reagujemo. A i da, što bi rekao Čeda, nećemo da ćutimo nikome. To bi bilo to, ja mislim, za ovo jutro i previše. Bar što se mene tiče, idem kući da spavam. Laku vam noć želim ja. Kolega, da li vi imate nešto još da dodate? Imam da dodam da ti zavidim ako ideš kući da spavaš. Ja imam još danas obaveza, ali ništa. Vidimo se sutra. Vidimo se sutra, da, možda ujutru, ali zato uveče kod tebe na stand-upu sigurno. Bravo, Klub Fest. Vidimo se sutra od 8. Dogovoreno. Ćao, drugari. Pozdrav.